out there someone needs me. I don't know how or where, but believe me, I want the universe. He-Man. She-Ra. For the honor of love. Legenda o maču. I have the power. I have the power. A stranger walked into my world, and when he talked, I really heard. He spoke of things like love and peace. The joy it brings will never cease. For the honor of love, by the power above, I have the power. I have the power. The truth of love will always guide us. The strength of love will be inside us. Forevermore we'll be together. Our hearts will soar one to the other. For the honor of love, by the power above, we have the power. We have the power, so can you. Možda si nas pobedio, ali nikada više nećeš vidjeti ovo dete. Adora! Mač? Je li to moguće? Posle toliko vremena. Još nisi završio, Adame. Za umetničko delo kao što je moj hleb treba vremena, Krinđere. Radije bih trošio vreme na jelo nego na kuvanje. Adame! Adame! Adame, šta nije u redu? Čarobnica mi se obraća telepatski. Moraš da dođeš u zamak Graceland. Vrlo je važno. Odmah dolazim. Pa ako je ulaz, kuda vodi? To ne umem reći. Ova vrata nikada nisu bila otvorena. Želiš da prođem kroz ta vrata i da nađem nekog u svetu koji je tamo? Išla bih i sama, ali znaš da nema moći van ovog zamka. Ali ne možeš da mi kažeš ko je to, ha? Ispruži ruku. Ovaj mač će te odvesti do onoga koga tražiš. Pa, sem dragulja, ovaj mač je baš kao i moj. Isti ko moj. I kao i tvoj, namenjen je nekom ko ima posebnu sudbinu. Ali kako? Adame, molim te, ne postavljaj pitanja. Dok ne nađeš, ne mogu ništa da ti kažem. Sudbina svemira može da zavisi od tvog uspeha. Pa, spreman za pustolovinu, Grange? O, pustolovinu? Pa još nisam ručao. Pođi sada kroz ta vrata, prinče Adame, i srećno. Pa, evo nas, Grange. Fino neko mesto, a? Bilo bi lepše da ima malo hrane. Umirem od gladi. Ej, tamo je neko selo. Hajdemo onamo.
Krčma kod nasmejanog labuda zvuči kao srećno mesto. I miriše tako. Zdravo. Misliš da je Hordin špijunka, ole? Ne izgleda mi tako. Hordini ljudi se smeju samo kad nekom rade nešto užasno. Dobrodošao kod nasmejanog labuda, stranče. Čime vas možemo poslužiti danas? Moglo bi malo njupe. Životinja govori. Je to moguće? Pa, zar ne govorimo svi? A sada, što se tiče te hrane... Za mene je ribu i to mnogo. Riba, u redu, bit će riba. Bože, riba! Hvala. Mislim da će mi se dopasti ovdje, Adame. Ljudi iz horde. Ne brzajmo, ne želimo gužvu, zar ne? Ne sviđa mi se ta pesma. Moja harfa, ti bedni grubijane. Kako si me nazvao? Nauči muzičara pameti, Marg. Molim vas, gospodine, nisam hteo da vas uvredim. Znaš li šta će ti uraditi muzičaru? Mogao bi da pokušaš da se izviniš. Hrabar čovjek. Misliš glup? Lak si na jeziku, građanine. Ne bi govorio tako glasno da si okovan za vesla na brodu. Ha! Dobro što me je Tina naučila tom pokretu. Ti uhapšen si! Nećeš ti ni od koga praviti roba. Još jedan kavgadžija. Sredimo obojicu. Znao sam da će se ovo dogoditi. Adam je opet u nevolji. Mogu li da se pridružim? Predaj se, građanine. Ja nisam građanin, ja sam odmetnik. Pokazat ću ti. Hvala. Nema na čemu. Sada ćete dobiti. Rekao bih da je vreme da im izvučemo tepih ispod nogu, ha? 1, 3. Ja sam Adam. Ja sam Bo. Drago mi je, Adame. Ne bih želeo da paničim, Bo, ali kad Horda otkrije ovo, sigurno će da pošalje čuvare za nama. Da li ti je to jasno? Upravo si. Bolje pođi s nama, Adame. Krenut će i za tobom. Kuda idemo? U Šaputavu šumu, naravno. Od sada si, prijatelju moj, deo velike šume. Moćni Hordače, donosim ti loše vesti iz kraljevstva Jarkog meseca. Govori! Dvojica ljudi koji se predstavljaju kao odmetnici ponizili su trojicu naših ratnika u selu Tajmor. Imamo mnogo veću brigu, Hordače. Šta hoćeš da kažeš, pletiljo senki? Moja crna magija mi je rekla da je stranac iz drugog sveta stigao u Iteriju.
Sa sobom nosi seme velikih nevolja za hordu. Gde je taj stranac? Bio je u kraljevstvu jarkog meseca, ali moje čini ga ne mogu više pomaći. Jarkog meseca, hordače. Može li on biti odgovoran za poraz naših ratnika? Možda si u pravu, Katra. Odmah mi pošalji trupe kapetana Adore. Imam plan kojim ćemo stranca naterati da se otvori. Onda ćemo ga naučiti da nije lepo praviti probleme zloj hordi. Trebalo bi, jel tako, da ga uhvatite odmah. Jasno? Sada ćemo stići svakoga časa. Hvala Bogu, dosta mi je pešačenja. Stoj! U ime velike bune! Jau! Gde si bio? Sprek ti glupane, to smo mi. O, Kaule, izvini. Mislila sam da ste možda ljudi iz horde. Ko je to? To je Spreg, on je patulja. Oni žive u Šaputavoj šumi. Spreg trči ispred nas i javi Guneru da smo doveli nove članove. Razumem. Izvini što sam te uplašila. Citamaco. Cincamaco. E pa to je to, Adame. Glavni logor velike bune. Mene ne izgleda tako velika. Dobro zapažanje, prijatelju Cringer. Trenutno je ovo vrlo mala buna. Da. Hajde, Adame. Želim da upoznaš našeg vođu. Glimer, vratio sam se. Gde si bio? Glimer, ovo je Adam. Drago mi je. Adam mi je pomogao da hordinim ratnicima održim lekciju u Tejmoru. Madam dolazi. Madam, hajde! Iznad. Ne. Ispod. Ne. Okolo. O, Bože. O, draga moja. Moramo vežbati to sletanje. Slažem se. Gospođo Ret, je li vam dobro? O, draga moja, da, ali imala sam nešto važno da ti kažem. Šta to beše? Selo Tejmor, horda. To je to. Horda je upala u celo selo Tejmor. Zašto? Dvojica koje predstavljaju kao odmetnici izmlatili su 3 njihova vojnika. Ups. Očitali im lekciju? Vidite šta ste uradili. Horda zahteva da se prestupnici predaju ili će celo selo poslati u rudnik kao roblje. Uradili bi to. Ta čudovišta. Ne mogu tražiti od tebe da se žrtvuješ. Adame, ali možda će biti zadovoljni sa mnom. Čekaj malo. Mora da postoji način da spasimo selo bez predaje. O, horda ima kapetana i 4 najgore hulje u selu. Bojim se da im nismo dorasli, ne. Imam prijatelja koji može biti od pomoći. Pa, ako ćemo zaista da bude velika buna, mislim da onekud moramo početi. S tobom smo, Glimer! Ne bojimo se horde! Ne bojimo se! Dobro onda, hajde da spasimo Tejmor. To horda transportuje robove. Vidi, ukrcavaju seljane. Ovo je samo gubljenje vremena. Ti pobunjenici se nikad neće predati. Trebalo bi da uništimo selo. Bar bismo se malo zabavili. Nikad nam to neće dozvoliti. Šta nas briga za nju? Ne bi trebalo da nam ona bude vođa. Da nije Hordakova miljenica. Šta je to bilo, Lič? Ništa, kapetane. Vaš 4 bolje da ste na oprezu. Izgleda da su ovi pobunjenici hrabri od većine. Ne brini za nas, spremni smo na sve.
svi su spremni, bo vreme je da damo signal. Nadam se da čini koje je madam stavila na ovu strelu deluju. Vratili su se. Moji zraci sunca će ih zaustaviti. Katra, pomozi mi! O ne! Ha! Promašila si me! Drži se, Glimer, dolazim. Puste, sisavče. Ne, dok ne isisam dovoljno energije da postane bespomoćna. Gotov si, odmetniče! Tako mi skage sive lobanje! Ja imam moć! Pobrinuli smo se za odmetnike. Još nisi pobedila. Predlažem ti da pustiš moje prijatelje. Ko je to? Bez sumnje još jedan odmetnik, ali moja puška će ga zaustaviti. Katra, Skorpiju! Zaustavit ću te, mišićavi! To baš ne liči na damu. U svakom slučaju i nisi dama. Pomozite mi! Zraci narušavaju moj osjećaj za ravnotežu, ne mogu da stojim. Moj znak zrak za narušavanje ravnoteže ga je zaustavio. Evo ti, nacifrani! Pobrinite za kapetana, momčino. Ja ću pomoći našim prijateljima. Dogovoreno. Ostani gde si, odmetniče. Ne! Dalje od mene! Borba je završena, mlada damo. Šta? A ti... Ti si ona po koju sam došao. Ma nemoj! Sad si moj stranče. Ti i ovaj čudni mač. Riketi, buć. Nadam se da čarolija madam mogu pronaći Himena. Da. Nadam se da je dobro upamtila, to je vrlo stara mađija. A madam je vrlo stara čarobnica. Tandara, mandara, landara, 3, pokaži nam gde vam prijatelj može biti. Radi!
To je ostrvo zveri. Ostrvo zveri? Zašto bi Horda odvela zarobljenike na tako užasno mesto? Čuo sam glasine da tamo imaju zatvor. Okve, He-Man, tamo, idemo. Čuvaj snagu, stranče. To borbeno polje ume da se odupre čak i tvoje moći. Ti! Ja sam Adora, kapetan Adora. Ko si ti? Zovem se He-Man. Ovaj mač koji nosiš, He-Mane, mi je zanimljiv. Izgleda baš kao da je pravljen za mene. I mislimo da jeste. Više ne misliš tako? Trebalo je da dam mač onom koji služi silama dobra. A ti služiš silama zla. Zla? Ti si taj koji služi zlu, odmetniče. Ja služim zakonitim vladarima i terije. Ne veruješ valjda u to. Nisi vidjela kako Horda postupa s ljudima. Najviše vremena sam provela vežbajući u zoni užasa. Nije bilo puno vremena za razgledanje i terije. Zašto to sad ne uradiš? Ili se bojiš da saznaš istinu o Hordi? Ničega se ne bojim. Onda ćeš dakle ići. Razmislit ću o tome. Eno ga, ostrvo zveri. Reći ću madam da se spremi za sletanje. O, divan način putovanja. Zar ne, metlo? O, i ja volim putovanje. Ostrvo zveri je pred nama. Bolje da... imamo problem. Izgleda da još neko dolazi na ostrvo zveri. Ide pravo na nas. Srušit ćemo se. Neka neko nešto učini. Toliko o njima. A sad, prema našem tajanstvenom strancu. Glimer, jesi li dobro? Morala sam da upotrebim suviše moći, slaba sam. Odmorit ćemo se. Bojim se da ne možemo. Horda je možda poslala ljude ovamo. Bolje da odmah napustimo ovo mesto. On stavi je na leđa. Ja ću je poneti. Hvala ti, borbena mačko. Čuvaj snagu. Treba će nam da spasemo He-Mana. Ponosim se tobom, dete, dobro si služila Hordu. Uhvatila si ovog stranca. Kaže da se zove He-Man. Ja se ponosim tobom, Adora. Hvala ti, moćni. Mogu li se sada vratiti u jarku zonu? Moram tamo nešto da obavim. Naravno, idi. Osjećam da je uznemirena. Mislim da treba pripaziti na nju. Odana je. Moja obuka i tvoje čini su garancija. Pitam se. Budite svi na oprezu, ne zove se ovo uzalud ostrvo zveri. Nema potrebe da paničimo, madam. Još nismo videli ni jednu... Šta je to bilo? Niko s kim bih popio čaj, sigurno. Dragi moji. Te trave neće dugo izdržati. Trebaju nam vaše čini, madam. Riketi, miketi, bo! Nek užasne travke nestanu!
da nestane užasno čudovišta, ne užasne trave? Zašto jednostavno ne pobegnemo? Ovo je bilo suviše blizu. Hvala, borbena mačko. Bo, jesi li dobro? Kaole, verujem da si se zabrinuo za mene. Ja zabrinuo? Da, svakako, jeste. Što i kojim poslom? Kapetana Dora na tajnom zadatku za Hordaka. Otvori kapiju, vojniče. Pa, duše, sad ćemo dokazati sebi da je He-Man lagao. Ha? Zdravo, momci. Ne vidim. Lepo spavajte, momci. Sve je čisto, idemo. Pomerajte se, robovi. Hajde na noge odmah. Vode. Molim vas, malo vode. Hoćeš vodu, a? Dobro. Daću ti vode. U pomoć. Sviđa ti se voda, starče, a? Izgleda da postoji samo jedan put. Hajde. Da vidimo kako će se ti odmetnici snaći s ovim. Pazi! Šta? Odličan pogodak, Bo. Hajdemo. Ne. Halo, Grozomor Hordaku. Šta se dešava? Zakon kaže da je porez horde suviše visok, ali ga ratnik ne sluša, sad će da mi unište kuću. Ne, još jedna vrata. Osjećam da smo otvorili sva moguća vrata koja ovdje postoje. Da probamo i ova. He-Man je sigurno ovde. Pogledaj, a to je on. Mačko, pazi! Dobrodošli na ostrvo zveri, odmetnici. Hordak. Ti, zlobniče, šta si im to uradio? Samo su paralizovani na neko vreme. Bolje da pitaš šta ću im uraditi ako mi ne kažeš zašto si došao u Iterio. Čuješ šta govorim? Da odnesem odoru odmetnika u ćeliju moćni. Da, u neku neudobnu. A što se tiče tebe, He-Mane, daćemo ti vremena da razmisliš koliku cenu će platiti tvoji prijatelji zbog tvog ćutanja. Dođi, pletiljo senki.
Mogu li biti od pomoći? Možeš li da me oslobodiš? Naravno, ako mi daš minut. Da vidimo... Koji je dugmence? Ići će ovako, možda ono? Da. Uspeo si. Ajde da nađemo naše prijatelje, dosta mi je ovog mesta. Pa i meni baš nije prijatno. Kakvo spašavanje. Sve što smo uradili je da su i nas uhvatili. Šta? Vreme je za pokret, narode. He-Man! Alarm, krenimo. He-Man i odmetnici su na slobodi. Šta? Odmah ih uhvatite! Svi vojnici na koridor 9 odmetnici beže! Kojim putem? Moramo doći do naše letilice. Jedino tako možemo otići sa ostrva. Mislim da je pista za uzletanje s desne strane. Jeste desno. O, društvo. Evo ih! Bolje da raščistimo put. Wow. Idemo. Znaš, po prvi put ovo počinje da mi se dopada. Ovo liči na to. He-Man, vidi! Ne mogu da verujem. He-Man, hajde! Uzleti i čekaj me na polju. Moram da uradim još samo nešto. Nemoj dugo. Grozomor nije uspeo. Ovaj He-Man je suviše moćan, ali moja magija će mu se suprotstaviti. Ne, bolje je da se za sada vratimo u zonu užasa. Imaćemo još prilika, siguran sam. Kako god želiš. Šta to pokušava da uradi? Mislim da će Hordaka to koštati jedan zatvor. To je zatvor bez koga će Horda morati. Nikada nisam videla nešto slično. Ti si neverovatan. Sve u radno vreme. Vratimo se u Šaputevu šumu. Tamo moram nekog da nađem. Važi. Ovaj He-Man je suviše opasan za nas. Moramo otkriti zašto je ovde i kako da ga zaustavimo. Možda... Adora, gde si bila? Izašla sam da se uverim kako upravljamo Iterijom. I šta si otkrila? Lagao si me. Oboje. Horda je zla, surova, nepravedna država. Ljudi nas mrze i to s razlogom. Nekako su čini na njom oslabile. Osjećam da to povezano s mačem koji drži. Onda moraš pojačati čini. Ne znam zašto ovo nikad ranije nisam videla, ali sad ne znam. Daj da ti pomognem, dete. Ne prilazi. Nećeš me valjda povrediti, Adora. Zar te nisam kao majka? Ja... Vidjet ćeš jasnije stvari kad malo odspavaš. Prvo je stigao He-Man, a sad se Adora okreće protiv mene. Ne smeš zaboraviti ko je ona zapravo. Da. Ali ne boj se. Kad se probudi, ponovo će biti pod mojim činima.
i postarat ću se da ih nikad više ne rastera. Što se tiče ovog mača, brzo ću otkriti njegove tajne, kao i Himenove. Ali Adame, to je bio tvoj zadatak ili ne, glupo je da ideš u zonu užasa. Uhvatit će te. Ostani s nama u sigurnoj šaputavoj šumi. Sada čak ni šaputava šuma nije sigurna od horde. Moram da idem. Krinđere, ti ostani ovde. Suviše si uočljiv, žao mi je. U redu je, Adame. Ti si hrabar čovjek, Adame, pozdravljam te. Neka te na zadatku prati dobra sreća. Da, pa hvala. Doviđenja svima. Konačno je završeno. Prava lepotica. Šta je to? Ovo je najstrašnije oružje iz Hordine kolekcije. Pogledajte transporter tamo, onih magna zraka. Šta radi? Gledaj! Vidiš ona borbena kola? Uništena su u posljednjoj bici sa odmetnicima. Više mi nisu od koristi, pa... Kuda su otišla? Pogledaj na ekran. Poslao si ih u dolinu izgubljenih. Tačno. Niko se nikad nije vratio iz doline izgubljenih. Ovim magna zrakom ću se konačno osloboditi napasti koji se nazivaju odmetnicima. Do sad su se krili u šaputavoj šumi, ali ta šuma ih više neće štititi. Kad magna zrak bude imao svu svoju moć, poslaću celu šaputavu šumu u dolinu izgubljenih i sve odmetnike s njom. Sve to jednom! To baš divno. Hoćemo li to sada da uradimo? Ne još. Zrak mora potpuno da se napuni, a za to će trebati malo vremena. Ovdje u sobi je izvor energije za magna zrak. Zrak koristi energiju snage volje. Ovaj odmetnik je uhvaćen dok je pokušavao da zaustavi vojnika Horde u hapšenju njegovog brata. I uradio bih to opet, ti zlobni tiranine. Narod Iterije se neće pokoriti vladavini silom. Ni sada, niti nikad. Kao što vidite, ima veliku snagu volje. Budalasto usmerenu. Dobro će nam poslužiti. Čuvaj se, Hordače. Jednoga dana ćemo oterati tebe i tvoje zločince sa ove planete i Iterija će opet biti slobodna. Osjećam se tako slabo. Šta je to sa mnom? Imao je manje moći no što sam se nadao. Punjenje magna zraka će trajati mnogo duže sa tako slabim materijalom. Moramo uhvatiti još odmetnika. Izgleda da nije lako uvući se na ovo mesto. Ne ličim mnogo na članove Horde. Ali to bih možda mogao da promenim. Tako mi moći sive lobanje! Ja imam moć!
Moram da se pridružim tvojim prijateljima pre nego što uđu u zonu užasa. To je bio posljednji zatvorenik u tamnicama. Potrebno nam je još moći. Straža, odvedite ga i nađite mi drugog odmetnika. Moram imati još zatvorenika. Patroni trebalo da se vrati svakog trenutka, Hordače. A, možda su ti uhvatili još odmetnika. Možda. Jesu li na vidiku? Da proverim. Da, evo ih, dolaze. Ali ne vidim zarobljenik. Nesposobne budale. Nisu uspjeli da uhvate još odmetnika i izgubili su i svog čoveka. Ne, evo ga, dolazi. Mora da je zalutao. Čekaj, taj čovek nije vojnik. To je opet onaj odmetnik ratnik. Sada nam neće pobeći. Zaustavit ću ga jednom zauvek. Čekaj, ne budimo brzo opreti. Ovaj ratnik je izvor velike snage. Ako ga uhvatimo, napunit će nam magna zrak svom energijom koja mu je potrebna. A sa napunjenim magna zrakom... Poslaću odmetnike tamo odakle me više nikad neće gnjaviti. Odmetnik je sada u zoni užasa, Hordače. Zovi moju ličnu stražu. Sam ću ga uhvatiti. Ovaj put mi neće pobeći. Zdravo, Adora. Kako si ušao van? Ne treba ti to. Molim te, samo me poslušaj na trenutak. Šta hoćeš? Adora, sećaš li se kad smo posljednji put razgovarali? Da? Tražio sam da ideš u sela i sama vidiš kako Horda zaista izgleda. Da, sećam se. Jesi li to uradila? Jesi li otišla i shvatila da je Horda zla? Da, Pa, sada znaš, je li tako? da, znam. Znam da si lažljivi pobunjenički špijun i da si uhapšen. Odličan posao, kapetane. Ovaj odmetnik ima naviku da mi pravi probleme. Neverovatno. Te navike neću ni da se odreknem, Hordače. A, mislim da hoćeš, pobunjeniče. Straža! Kapetane Adora, zaustavi odmetnika. Odlično, kapetane. Straža, vodite ovog odmetnika u sobu i stavite ga u punjač magnog zraka. Njegova energija bi trebalo da je sve što mi je potrebno da napunim magna zrak do punog kapaciteta. Punjač? Nemoj, molim te, ti ne možeš. Imaš li primedbi, kapetane? Bez primedbi, moj vojvodo. U sobu sa odmetnikom. Neverovatno. Njegova snaga je začuđujuća. Moram paziti da mu ne iscrpim suviše brzo energiju, ili će ga... mašina će se prepuniti. Ma ovo bi moglo da traje celu noć. Problemi, pletiljo Senki? Ima nešto čudno oko ovih mačeva. Nisu sa ovog sveta. Imaju čudnu moć koju ne mogu da kontrolišem. Moram da proverim u knjigama. Polako! Do jutra ću potpuno izvući energiju odmetnika za moj transporter magna zraka. Idemo sad, pletiljo Senki. Sutra će rađanje novog dana oglasiti konačni kraj pobune.
Ne, ne, to je zlo. Ne. Adora, Adora, Adora. Nešto čudno se dešava. Ne znam šta je to, ali ću otkriti. Ovdje izgleda sve u redu. Snažni odmetnik postaje sve slabiji. Uskoro će on biti samo još jedan rob, ali to je dobro. Mora biti tako. Zašto onda nisam sigurna u to? Ne znam ni zašto sam išla ovamo. Mora da sanjam. Ovdje nema ničega za... Došlo je vreme da potražiš svoju sudbinu. Moraš zbaciti čini koje su ti učinile robom volje Horde. Neka te tvoje srce vodi putem koji znaš da je pravedan i neka ti ovaj mač da snage da slediš taj put. Koristi tu snagu da zaštitiš slabe i pomogneš da ono što je Horda učinila loše bude dobro. I neka tvoja prva dužnost bude prema ovom čoveku koga Horda hoće da pretvori u roba. Odvetnik, ratnik? On nije običan odmetnik Adora. On je He-Man, heroj i šampion na strani dobra. Ali za tebe, Adora, on je nešto. Adora, Horda te je otela od roditelja dok si bila još beba, tako da nikada nisi upoznala majku i oca, ali ti imaš brata blizanca. Ovaj čovjek je tvoj brat, Adora. Adora, potrebna mu je tvoja pomoć. U čast sive lobanje, Adora. U čast sive lobanje? Čast sive lobanje? O, ne. Ne, moj brat. U čast sive lobanje. Ja sam Šira. O, moj brate, šta su ti uradili? Mogu li ja išta? Stražari će biti ovde svakog trena. Ko si ti? Prijatelj koji želi da ti pomogne. Mač. Moj mač. Naravno. Mač moći. Šta se ovdje dešava? He-Man, hvataj. Tako mi moći Požuri, He-Man. Ova vrata neće još dugo izdržati. sive lobanje. Aha! Nema potrebe da se borimo, sklonimo se odavde. Čekaj, postoji nešto što ne znaš. Ha! Magna zrak! Potpuno je napunjen. Ne znam ko si, ali spas je došao prekasno. Straža! Vodite ove odmetnike gde vam je drago. Ja idem gore da aktiviram magna zrak. Magna zrak? Šta je magna zrak? Ne pitaj, moram ga zaustaviti. Ja ću se pobrinuti za to. Idi upozori odmetnike. Dobro. Srećno! O! Kreni! Ja sam hitri vetar, draga prijateljica. Morat ćete, momci, bolje od toga.
A i ja, ovo predugo traje. Hordak reče da ide gore. Možda bih mogao prečicom. Vrlo dobro, pobunjeniče, ali ne dovoljno dobro. Aktiviram mag na zrak. Ovo će biti kraj šaputave šume. O ne, Hordak je uključio mag na zrak. Moram nešto uraditi. Čekaj, ona velika stena bi baš odgovarala. Dole, hitri vetre. Sad! O ne! Potrošio sam svoj mag na zrak na stenu. Ali još uvijek imam dovoljno snage za drugi pucanj. Izvini. Šta se to desilo? Gde smo? Ne znam šta se desilo, ali vraća mi se energija. I tačno znam kuda idemo. Nazad u veliku bunu. Odmetniče! Ura, idemo nazad! Uništio si moj mag na zrak i spasao svoje bezvredne prijatelje. I jesam. Prilično dobro, a? Ne dovoljno dobro, odmetniče. Još uvek imam tebe. Zaledit ću te zracima za zamrzavanje i spustiti te u dolinu izgubljenih. Straža! Pobeže mi! Jadni Hordak. Imao je zaista naporan dan. Hvala za spasavanje, stigla si u pravo vreme, sestra. Pa, čemu služe sestre? Čekaj, sestre... Himen, mislim da imamo mnogo da razgovaramo. Ne shvatam. Kažeš da si mi sestra, ali ja nikada nisam imao sestru. Znam kako se osjećaš. Nisam ni sanjala da imam brata. Kad mi je žena iz Mača to rekla, jednostavno sam znala da je istina. Žena iz Mača? To mora da je čarobnica. Daj mi tvoj mač. Čarobnice, možeš li da me čuješ? Pozdravljam te, Himene. I tebe, Šira. Vidim da si obavio zadatak, Himene. Da, ali ima još toliko toga što ne znamo. Onda slušajte i ja ću vam sve reći. Pre mnogo godina, Rendor, kralj Eternije i njegova kraljica Melani su dobili blizance. Te bebe ste bili ti, Adam i Adora. Moji roditelji, moji pravi roditelji. Ta lepa deca donela su ogromnu radost kralju i kraljici, ali se radost uskoro pretvorila u tugu. Uzrok tuge je bila sila iz druge dimenzije, sila poznata kao Horda. Vođena... Horda? Da. Na Eterniji? Vođena zlobnim tiraninom zvanim Hordak. Horda je pokušala da osvoji Eterniju, ali niko nije mogao da se meri sa hrabrim vojnicima vašeg oca i čarolijom zamka Sive Lobanje. Hordak je smislio opak plan. Znao je da ste rođeni za nešto posebno, mada nije tačno znao za šta. Ušunjao se u palatu želeći da vas ukrade. S njim je išao i njegov omiljeni učenik Skeletor. Znači Skeletor je u početku bio član Horde. Samo što je Hordak podigao Doru iz kolevke i hteo da uzme i Adama kad je oklopnik ušao u dečiju sobu. Oklopnik je pokušao da zaustavi Hordaka, ali on pobegao sa Adamom. Da bi se spasao, Skeletor je izdao svog učitelja i dao nam put do Hordine tajne baze. Oklopnik i ja smo otišli tamo nadajući se da ćemo spasti Adoru, ali je bilo prekasno. Možda ste nas pobedili, ali nikad više nećete vidjeti ovo dete. Godinama smo tragali za tobom, Adora, ali nismo mogli da nađemo dimenziju u kojoj je Hordak pobegao. Da bih poštedela Adama zbog tvog gubitka, bacila sam čini koje su narodu izbrisale sva sećanja na tebe i Hordu. Samo smo kralj i kraljica, oklopnik i ja znali tajnu. I sada?
Sad si dobila mač zaštite i postala šira, kao što je oduvek trebalo. Ostalo je na tebi. Želiš da vidiš našu majku i oca, zar ne? Više od svega. Ali ne mogu tek tako ostaviti Iteriju. Potrebna sam Buni. Ne moraš odmah odlučiti. Kada poželiš da se vratiš, samo me pozovi preko mača. Zbogom, drago dete Eternije. Ceo život mi se promenio zbog ovog mača. Znam. Treba ti malo vremena da razmisliš o svemu. Ali nešto možeš i odmah. Šta to? Zagrli svog brata. Ne budi luda, Glimer. Ti si lud ako misliš da me možeš zaustaviti, Bo. Ej, šta se ovdje događa? Adame, vratio si se. I uhvatio kapetana Adoru. Odličan posao, Adame. S njom u rukama možemo pregovarati s Hordakom. Žao mi je što ću te razočarati, ali... Krinđere! Prestani, krinđere. Pretpostavljam da ti je ovaj prijatelj, brate. Brate? Brate? Tako je. Adora je moja sestra. Služila je Hordi samo zbog zlih čini pletilje senke. Ali ja sam ih razbila i od sada sam s pobunjenicima. O, dobrodošla na pravu stranu, draga. Možeš nam mnogo pomoći. Uradit ću sve što mogu. Možda bi mogla početi tako što ćeš ubediti Glimer kakva je ludost pokušaj da se spase kraljica Anđela iz planine Tejlon. Ko je kraljica Anđela? Glimerina majka. Ona je bila vladarka Jarkog meseca, posljednje kraljevstva koje se pokorilo Hordi. Nestala je u borbi. Jedan špijun je upravo saznao da je Rob Hange vođe Harpija na planini Taylor. Da. Ona mi je majka, ne mogu dozvoliti da ostane rob tog čudovišta Hange. Naravno da ne možeš i spasit ćemo je. A? Ali mislim da to treba da prepustite Adamu i meni. Je li tako, brate? Tako je. O, hvala ti, hvala. Izgleda da imamo posetioce. Šta mislite? Šta hoće? Možda su došli da te spasu, draga Anđela. Anđela! Izgleda napušteno. Hajde da pogledamo izbliza. Dole, hitri vetre. Hangina soba sa prestolom bi trebalo da je baš ovde iz ovih vrata. Onda uđimo i pozdravimo je. Vidi, ona mora da je kraljica Anđela. Kraljica Anđela, tu smo da vas oslobodimo. Baš lepo od vas, budale. Budale. O, njena magija baš udara. Pokažimo joj naš fantomski udarac, Seko. Imam vas sad. Hoćemo li joj oterati taj osmeh s lica? Zvuči kao dobra zabava. Predivan prizor. Naučit ću vas kako se igra sa Hangom i harpima. Ukrstimo mačeve. Dobro, Harpio. Gde je prava Anđela? Iza prestola. Čekajte malo, vaša visosti, oslobodit ću vas za tren. Hvala ti, moćni ratniče. Zovem se He-Man. Možeš li mi skinuti ovu ogrlicu s vrata, Himene?
Ne bi trebalo da je preteško. Evo, Zbog te ogrlice nisam mogla da koristim svoju magiju, ali sada kad toga nema... Ona je sjajna. mislim da treba da idemo sada. Ima jedna devojka po imenu Glimer koja vrlo nestrpljivo želi da vas vidi. Glimer? Moja ćerka. Za mnom. Kako je ovo divan dan. Tako srećna. Bože. Ja... Predivno je, zar ne? Majka i ćerka zajedno. O čemu razmišljaš, sestro? O tome kako će odmetnici imati mnogo više šanse protiv horde sad kad im se vratila kraljica. Bilo bi u redu kad bi pošla sa mnom na kratak put, nazad u Eterniju. Kad bi htjela da krenemo? Da li bi odmah bilo prebrzo? Jel vidiš nekog? Čovek i žena na konju. Evo, pogledaj. Hej, poznajem tu ženu. To je kapetan Adora, Hordak je traži. Bolje da prijavimo. Tako je. Hoćeš reći da tata i mama ne znaju da si ti He-Man? Ne, ni ti ne smiješ da im kažeš da si Šira. Dobro, Adame, ako ti tako kažeš. Kad ćemo stići do kapije? Još samo preko tog vrha. Odatle ćemo pozvati čarobnicu i idemo kući. Znači, Adora sada jaše sa odmetnicima. Toliko o tvojim moćnim činima. To je zbog onog prokletog mača koji je dao He-Man. Kad bih samo mogla da otkrijem njegovu tajnu pre nego što se ta ratnica pojavi i ukrade ga. A ja ću i nju uhvatiti. Ali sad želim Adoru. I to odmah. Spremna? Adame, misliš da ću se dopasti mami i tati? Adora, oni te vole. Hajde, idemo. Čekaj me, Adame. Ne. Maki, šta to radiš? To su vrata u dimenziji napušta ovaj svet. Ne, neću dozvoliti da mi pobegne. Preuzmi komande. Dobrodošla u Eterniju, princezo. Princezo? Naravno, ti si ćerka kralja i kraljice, sećaš se? Treba će mi vremena da se na to naviknem. Moram naučiti da bolje upravljam svojom raketom. Gde bi to mogao biti? Zamak sive lobanje. Aha, tako mi svete horde. Vratio sam se na Eterniju. Adame, uradili smo kako si tražio. Gde je sad to tvoje iznenađenje? Moramo li da čekamo ceo dan? Dobro, sad možete da otvorite oči. Ko je to? Drevni. Radi se o... Adora! Mama, tata! Moja ćerka, moja draga, slatka ćerka. Ćerka? Ne shvatam. To je Adora. Adamova sestra bliznakinja. Vratila se posle toliko vremena. Pogledaj se, kako si prelepa. Majko, tako sam srećna što me Adam ovde doveo. Sine, želim da znaš da si me danas odčinio najsrećnijim čovekom cele Eternije. Kraljevska porodica Eternije je opet na okupu. I tako mi večnosti, kunem se da nas ništa više neće rastaviti.
Promenilo se od kad sam posljednji put bio ovde. Je li moguće da je moj stari učenik još uvek tu? Moja stara soba sa prestolom. Sada moja soba sa prestolom, stari prijatelju. Skeletor, lepo te je opet videti. Šta te dovodi u Eterniju nakon toliko vremena? Došao sam za izdajnikom Horde, izgleda da sam jednog našao, ha? Napredovao si od kad se nismo videli, učeniče moj. Više nego dovoljno da bih se merio s tobom, moj stari učitelju. Uspeo sam, poslao sam ga nazad u njegovu dimenziju. Uspeo. Mislio si tako lako da pobediš svog starog profesora, Skeletore, ha? Još nismo završili. Čekaj. Glupo je da se ovako borimo. Ostavio si me samog u rukama neprijatelja. A ti si me izdao istim tim neprijateljima. I jednaki smo. Možda si u pravu. Ali Eterniju ću ja sada osvojiti. Neću dozvoliti da je Horda dobije. Hordu više ne zanima ovaj svet. Ovde sam samo da bih uhvatio izdajnika o kome sam ti govorio. Taj izdajnik, ko je on? Nije on, nego ona. To je beba koju sam uzeo Rendoru. Princeza Adora. Šta? Dosta. Pomozi mi posljednji put da uhvatim Adoru i vratim je u svet odakle sam došao i ostavit ću te na miru. U suprotnom... Tvoje pretnje me ne plaše. Ali pomoći ću ti samo da bih te se rešio. Znao sam da ćeš se složiti sa mnom. Znaš, Skeletore, tvoja zloba bi se skoro mogla meriti sa mojom. Zajedno bismo zagorčali život tim budalama iz Eternije. Bilo bi to baš kao u stara dobra vremena. Da, baš kao u stara dobra vremena. Zdravo, kreteni. Dobar posao, Kaburo. Moj omamljujući glas će ih držati satima u nesvesti. Sklonite se, klade! A sada malo čarolije. Odlično! Naša zamka je postavljena. Neka se upecaju. A zatim smo Duncan i ja izneli tvoju majku iz broda. Uđi. Izvinite, vaše visočanstvo, ali pomislio sam da biste voljeli specijalni desert za ovu posebnu priliku. Čudesno je, šefe Alane. Ne misliš da je previše za 4? Ja, mislim da je baš dovoljno. Ali ovo je posebna vrsta torte, vaše visočanstvo, kao što ćete i vidjeti. Pozdravljam te, princezo. Hordak? Skeletor. U pomoć! Nek nam neko pomogne, u pomoć! Raznesi tu mačku, uzbunit će celu stražu upalati. Imamo ono što sam došao. Izlazimo odavde. Kiklopi, spremni smo za pokret. Ostani tamo, Skeletore. Brzo, ukrcavajte se svi. Stani! Prekasno, čoveče, u oklopu. Ali možeš reći kralju da će se uskoro javiti. Taj zlobnik, sad ga više nikada nećemo uhvatiti. Pripremite mi vojsku. Ići ćemo i na planinu zmija ako treba.
Znam kako se osjećate, ali manja grupa ima više šanse da vrati Adoru nego cela armija. Otac je u pravu, vaše visočanstvo. Ko zna šta će Skeletor uraditi Adori ako vidi kako dolaze vaši vojnici? Poslušaj ih, kralju Randore. He-Man! Imao sam čudan osjećaj da će se pojaviti. O, He-Man, opet su mi odveli moju devojčicu, molim te, vrati je. Hoću, kraljice Melani, to vam obećavam. Jahač na vetru je napunjen gorivom i spreman za polazak. Hej, čekajte me! Spremno je, hordače. Siguran si da će me ovo vratiti na Iteriju? Siguran sam. Naravno, ako bi radi ostao ovde... Nikad! Mrzim ovo mesto! Vas dvojica, dovedite ovamo devojku. Ne. Pa šta čekaš? Bojim se da se plan promenio, stari prijatelju. Znam bolje od tebe kako da iskoristim princezu Eternije. Šta? A sad, ulazi. Ne! Skeletore, ti izdajniče! On je sređen. A sad, princezo, moram da odlučim šta će s tobom. Ona se onesvestila. Baš kao žena. Odnesi je u tamnicu čaškasti. Zvaću Rendora i izneti mu sve svoje zahteve. Ti si zaista lepa princeza. Šteta što te moramo zatvoriti u tamnicu. Hvala na komplimentu, Fangs. Ne možeš mi to uraditi. Smešno, mislila sam da već jesam. Ćao! Kuda ćemo? U laboratorije. Skeletor želi da uradimo neke testove na ovom maču koje je nosila princeza. Zbog čega? Izgleda da Hordak misli da tu ima nešto posebno. To je bila sreća. Sad malo da raščistimo račune. U čast sive lobanje! Ja sam Šira! Skeletor kralju Rendoru. Skeletor kralju Rendoru. Javi se ti, kraljevski tupane. Nije lepo nadevati ljudima pogrdna imena. Ko si ti, ženo? Zovem se Šira. I prestani da zoveš kralja. Oslobodila sam princezu. Šta? Uhvatite je. Samo napred, momci. O, dobro. Još jedan ples i onda kraj. Sad koristite glave. Evo ni starije gluperde. Sam ću da se pobrinem za nju. Ha, promašila si. Samo čekaj, praznoglavi. To ti je definitivno popravilo izgled. To je ona što je ukrala mač. Ja ću da je zaustavim. Soba sa prestolom je baš pred nama. Budimo pažljivi. He-Man, pazi! Šta im se desilo? Imam dobru ideju. Zdravo, He-Mane. Žao mi je što si propustio zabavu. Ko je to da ima sveta? Tela, oklopniče, ovo je moja prijateljica Šira. Drago mi je. Gde je princeza Andora? Ona, Ona je na sigurnom. Tako je, na sigurnom. Ženski He-Man. Pa ovo mi je najgori dan u životu. Vraćaš se na Iteriju? Ne misliš ozbiljno, Adora? Pokušaj da shvatiš. Volim vas sve,
Ali Iterija je moj svet. Ne mogu je tek tako ostaviti u rukama horde. O, majko, znam kako je ovo teško tebi i ocu, ali sada kad vas znam, mogu da vam se vratim kad moj svet bude slobodan. A koliko će to trajati? Koliko ćemo još godina biti bez naše ćerke? Ne znam, oče. Ali da je Eterija pod čizmom horde, da li bi mogao da napustiš pre kraja bitke? Volio bih da možeš da ostaneš. Ali shvatam. I jako se ponosim tobom. O, oče. Nedostajaćeš mi, Adame. Ovi, ti ćeš meni nedostajati puno. Zar ja nikome neću nedostajati? Upamti, Adora, kad god poželiš da se vratiš, samo podigni mač i pozovi me. Hoću. Hajdemo, duše. Pa, doviđenja. Bolje da požurimo u Šaputavu šumu, duše. Može li neko da poveze princa? Adame, kako... Šta? Pomislio sam da bih ti mogao pomoći sa odmetnicima u njihovom velikom početku. Nadam se da ti to ne smeta. Smeta? Ja... Šta je, duše? Nikad nisam vidjela toliko letilica. Mora biti da se nešto događa, nešto veliko. Bilo bi bolje što pre stignem u Šaputovu šumu. Stići ću te. Tako mi moči sive lobanje. U čast sive lobanje! Ja sam Šira! Ja sam He-Man! Ovo izgleda kao dvostruka igra. Mrdni, mačko. Bo, ti vodi napad na zapadni zid, ja ću na istočni. A mi? He-Man, Šira, hvala Bogu što ste ovde. Hoćemo da napademo zamak Jarkog meseca i izbacimo horde. Zvuči dobro. Sad smo zaista spremni. Zaustavi, ako je ovo trik horde... Ne, čekaj. Šta je? Šira, budi pažljiva. Sve je u redu. Neće da nas povrede. Žele da nam pomognu u borbi protiv horde. Mislim da možemo iskoristiti svačiju pomoć. Ali kako si to znala? Nisam sigurna. Izgleda da mogu da osetim ono što oni osjećaju. Voleo bih da smo čarobnicu pitali malo više o tvojim moćima. Mogu li predložiti da krenemo na zamak Jarkog meseca pre nego što se još nešto dogodi? Pametan predlog, Kaole. Odmetnici, jeste li spremni da isterate horde sa Jarkog meseca? Ja, da! Onda idemo! Danas ćemo povratiti naš svet! Čujte me, ratnici horde! Kao kraljica ovog kraljevstva zahtevam da mi predate zamak Jarkog meseca. Uvek si bila budala, Anđela. Lansirajte ratnike! Šta je to? Ratnici, robot avioni, nemaju pilote gore. Gore, hitri vetre! Tenkovi razarači napred!
O, evo nečega nama za igru, mačko. Pozor, hitri. Pozor. Sad. Spremna, kćeri. Spremna, majko. Sredimo ih! Dole, horde, dole! Ua! Ratnici i tenkovi i razarači uništeni, odmetnici se približavaju zamku. Aktivirajte udarače! O, dragi moji, te nemoguće mace bacaju naš narod u nesvest. Moramo ih zaustaviti. Ostavite ih nama, gospođo. Hajde, momci. Moramo pomoći. Dole, hitri vetre. Sad mi je taj leteći konjić na vidiku, oborit ću ga. Pazi! Hitri vetre. Šira! Jesi li dobro? Da, ali hitri vetar. Šira, povređen sam. O, hitri vetar umire. Osjećam bol. Kad bih bar mogla nešto da uradim. Šira, tvoje ruke. Pogledaj, one sijaju. Je li moguće? U čast sive lobanje, nek tvoje rane budu zalečene. Hvala ti, prijateljice moja. Moje je zadovoljstvo. O, Evo još jednog spremnog za okršaj. O, nestalo mi je moći. Uništi moju udarač, hoćeš? Bacite Jovićeve bombe. Dobro sam ga sredio. Pokretači, krenite. Snage odmetnika su ušle u zamak. Ne, nije istina. Horda ne može ovako biti poražena. U tome grešiš, glavonja. Ti! gotovo je, Hordak. Jarki mesec je slobodan i uskoro ćemo osloboditi i druga kraljevstva. Jedna bitka ne znači i dobijeni rat, Šira. Hordače, čekaj me. Vratit će se, a ja ću ih čekati. Ovo je veliki dan za Iteriju, kćeri moja. Slušaj ih kako kliču. Lepo je čuti da su tako srećni. A ti, zar ti nisi srećna? I da, i ne. Ne vraćaš se sa mnom na Eterniju, zar ne? Ne mogu. Hordak je bio u pravu. Jedna bitka ne znači dobijen rat. A Iterija je u ratu. Potrebna sam ovde, Himene. Bar za sada. Reci ocu i majici da ih volim. Hoću. Spremna da ideš kući, borbena mačko? Naravno, Hime. Pozdravi se sa svojim i mojim prijateljima. I ako ti kad zatreba moja pomoć... Zvaću te. I ako tebi... A, znam koga da tražim. Diži se, hitri vetre. Zbogom, Šira! Princezo moći! Zbogom, Himene! Dragi brate!
Somewhere out there someone needs me. Prevela Nataša Boškić. Glumili Vera Hrćan-Ostojić, Saša Stojković i Ratko Radivojević. For better or for worse beside her.